Ovo je direktor je. Otac od male Anđele. Ono što sam teo da vam kažem. Ovo je draga gospoda. Otac od male Anđele. I on dolazi povremeno. Nisam očekivao će danas doći. Ono što sam započeo da vam kažem. Ovako nećemo da završimo ovu prepisku. Dobio sam određene informacije, nastavit ću da pokušam da stignem do istine, ali ono što razmišljam i što sam ubeđen da ću učiniti, a to je konsultovat ću se sa mojim advokatima, Srđanom Mitićem i Jovicom Todorovićem i tužit ću naravno grad Pirot, koji je naslednik opštine Pirot, za taj ugovor koji je potpisan sa hidroelektranom ili EPS-om ili ministarstvom. Vidjet ćemo da je odobreno da ova neman, ova bujica vode prolazi kroz naš grad, ispod naših prozora, u centru grada, da kulja voda pored teniskih terena, pored škole. Dakle, nećemo dozvoliti da ovako roditelji dolaze tamo gde su im deca nestala. Podneću tužbu privatnu ja kao Nenad Paunović ili naša medijska kuća ili ukoliko još neko bude hteo grupa Piroćanaca. Podneću tužbu, evo gledam vas u oči, protiv hidroelektrane Pirot, protiv EPS-a, protiv nadležnog ministarstva i naravno, rekao sam da ponovim, protiv naslednika opštine Pirot, gradske uprave Pirot. Podneću tužbu što ste pustili da voda prolazi kroz centar grada, što ste potpisali takav ugovor, što je Pirot prihvatio takav ugovor, što je nekoliko života izgubljeno ovde, što strahujemo od Nišave, što ne možemo da živimo normalno tokom leta od vaše vode. Dakle, kako je jedna dama napisala, a to je vratite mi Nišavu, ja želim Nišavu mog detinjstva. Ko ima to pravo da nam uzme ovu vodu? Eto, to je osnova, ja ću naravno konsultovati moje advokate, jer sve ovo do sada očigledno da prolazi na način kako prolazi. Moram da kažem i to. Svi su hrabri, svi pišu komentare, svi se ljute, svi bi nešto da pomognu, svi bi da pišu peticije, a nema nikoga. Tamo na onom performansu, uz onaj konopac, uhvatilo se desetak ljudi. Među njima i Ćuta koji se pojavljuje na televiziji i od 22. februara do danas. Gospodine Aleksandra Jovanoviću, nijednom se nisi borio za ljude na Nišavi, za ljude u Pirotu. Boriš se za reku, ali tu reku koriste ljudi. Jedno dete, 17 godina, je Aleksandra Jovanoviću, evo ovde, izgubilo život. Jedan dečko od 18 godina je malo niže izgubio život. Zašto makar jednom na jednoj od tih televizija nisi rekao da Piroćanci tuguju, da im reka prolazi kroz centar grada, a u tu reku sipaju ovu bujicu vode? Nećemo tako poene i ne znam ti performansi i ne znam šta srceparajući tekstovi. Možete vi da pominjete Nešu Pauna kako hoćete. Evo, verujte mi, pogledam u oči. Baš me briga šta mislite. Baš me briga šta mislite o meni. I vi, i Vladan Vasić, i taj drča koji je zabranjivo informacije, i Milorad, kako mu beše, Grčić, i mnogi drugi, i Vladan Vasić, baš me briga šta mislite. Meni je bitno da se zaustavi ova neman odavde, jer će već u ponedeljak da krene. Bitno mi je da je nema. Bitno mi je da se naša deca kupaju ovde u ovoj reci. Bitno mi je da popodne se čuje ovde osmeh. A to šta vi mislite o meni, to šta mislite da ja
imam neke poene, šta će meni u 72 godine, meni više ništa ne treba, samo dani, samo dani i još neka godina da proživim i ništa više. A kad me jednog dana ne bude bilo, tražit ćete me, ali i to nije bitno. Eto, to sam htio da vam kažem i još nešto. Osjećam i to da svi aplaudiraju i svi, kako ja to kažem, vole bez bola. Ovde na ovom mestu, ovo je 18. subota, ovog čoveka sam video dva puta, tri puta je dolazio. Sreo sam tu neke šetače, ali sam sreo i čoveka koji će mi mnogo značiti, a to je pukovnik Ivan Aleksić. Čovjek koji zna mnogo o prošlosti hidroelektrane Pirot i svemu što se događalo. Ja neću da stanem. Imao sam razgovor i sa direktorkom Srbija Vod. Zaprepastit ćete se kada za neki dan stigne njen odgovor. Ono što mi je drago, to je da je Zorana Mihajlović prihvatila sve moje mailove i prema rečima njenih saradnika o svemu tome će tek pokušati da radi. Jer ovo što radi grad Pirot, ćuteći, jer ovo što radi hidroelektrana Pirot, radići svoje, jer ovo što radi gospodin Grčić, ajde da bude i to da imate pravo, ali imate li dušu? Imate li osjećaj da ovde umiru deca? Imate li osjećaj da je nama potrebna ova reka? Da nam je potrebna jer nam je život? Imate li osjećaj da kažete, ajmo da vidimo kako će to da radi? Neka radi noću, neka radi ne znam u koje drugo vreme. Nemojte leti, nemojte kad je 40 kao danas. Evo toliko. Nemojte da još ovakvih roditelja kao što je Goran Mančić dolaze ovde. 40 stepeni, čovjek je jedva došao. Eto toliko danas odavde.